Gucci gang, spread the rest on the... Oh! Ćao svima ljudi i dobro došli u novi video. Danas imam samo nešto vam kažem. Vrlo je važno. Mislim, po naslovu već vidite. Naslov će biti... valjda nešto. Ok, neće biti takav naslov, nego će naslov biti... nekakav. Uglavnom, samo sam htjela da kažem... Znači, naručio sam igricu, a nisam ni pogledao sliku, znači da, nisam ni pogledao sliku. I ja ne znam koja je to igrica, snimit ću utorak, ok? Sigurno nije, ok. Zato, znači, ja tu gledam na YouTube-u razne igrice, ja setim, što ne bi napravio nešto, trošenje para bez veze. Znači ovako, mislim nije ovo trošenje para bez veze, nego trošenje para na ono što ne znam šta je. Tako da možda sam se zajebao, ima velike šanse, a možda i mi se svidi igrica, tako da jedno ta dva. Ok, znači, igrica je koštala jako malo, samo 500 dinara, polovno je, da. I uglavnom to je bilo sve od ovog videa. Koji mi je danas? Ok, to je bilo sve od ovog videa i vidimo se u sljedećim, a do tada, pozdrav.